zabavan dan. Danas je Boci bio rođendan. Ali mislim da su to svi zaboravili. Mali dečak nije zaboravio. Zdravo, mali dečače. On je Boci doneo rođendansku čestitku. Za mene? Baš lepo od tebe. Stavit ću je ovde da svi mogu da je vide. Mali dečak je hteo da Boca pođe sa njim. Gde me vodiš, mali dečače? Gde idemo? U park? Zašto? Mali dečak je vodio Bocu u park zbog iznenađenja. Zaista se nadam da će se Boci dopasti rođendansko iznenađenje. Naravno da hoće, svi vole da skaču u vazdušnom zamku. Šš, evo ga, ide. Iznenađenje! Vidi, šta je ovo? Vazdušni zamak, Boco, za tebe da se zabavljaš za rođendan. Za sve nas da se zabavljamo na tvoj rođendan. Baš lepo. Ali zar ne mislite da sam ja težak za vazdušni zamak? On je otporan na slonove, Boco, tako su nam rekli u radnji. Rekla sam im da je za jednog jako velikog debelog slona. Hvala, caco. I da nikada pre nisi bio na vazdušnom zamku. I da li je bezbedno za nekog tako grudvastog kao što si ti, rekli su da jeste. Ja ne mogu da skačem jako visoko, ali baš je zabavno. Hoće li još neko da proba? Ja! Probaj ti, Dado. Pogledaj koliko visoko možeš da skočiš, Dado. Odlično, Dado. To je prilično visoko. Ali ja mogu više da skočim, kad budem došao na red. Pridruži mi se, Lale. Možemo da skačemo zajedno. Hajde sa nama, Kole, baš je zabavno. Meni je dovoljno da vas gledam, hvala. Je li sad red na mene? Da, hajde da pustimo Paju. Pridruži nam se, Pajo. Ja hoću sam. Ja sam dobar u skakanju. Ne treba mi ničija pomoć. Tako je, Pajo. Sad ti. Gledajte me svi, jer ja sam jako dobar u ovome. Uiii! O, bravo, Pajo, to je baš visoko. Mislim da je sada red na malog dečaka, Pajo. Ne još, nisam završio. Jii, ja sam fenomenalan, gledajte svi. Da, baš lepo, Pajo. Ali kasnije možeš ponovo da pokušaš. Zar nećeš pustiti malog dečaka? On neće biti dobar kao ja. Wow, mali dečače, to je jako dobro. Baš je visoko, mali dečače. Čak više od Paje. A kako da ne? Mogu li ja da probam? Hoću da se pridružim malom dečaku jer je jako dobar i hoću da skočim visoko kao i on. Ali Cacin kljun je probio vazdušni zamak i on se ispumpao kao balon. Ups, izvinjavam se svima. Nisi bila pažljiva, Caco. Upropastila si ga. Sada više ne možemo da se zabavljamo na njemu. O Bože, moramo nešto da preduzmemo. Ali šta da radimo? Da razmislim. I Boca je zatvorio oči i jako razmišljao, jako. Znam, selotejp i pumpa za bicikle. Mali dečak je pomogao Boci da popravi vazdušni zamak selotejpom, a onda su ga napumpali pomoću pumpe za bicikle. Tako, gotovo. Ukrcavanje može da počne. Jupi, nadam se da uživaš u svom rođendanu, Boco. I mi baš uživamo.
hvalisanje. Danas se Paja hvališe. Niko ne može da se premeće kao ja. Dado, pogledaj. Juhu! Ti ovo ne možeš, zar ne, Dado? Samo se hvališeš, Pajo. Dadi se nije dopalo što se Paja hvališe. Ali onda je stigla mala devojčica. Zdravo, mala devojčice. Tako da je Paja imao još osoba za hvalisanje. Pogledaj me, mala devojčice. Jako mi dobro ovo ide. Kada je Kole video da je stigla mala devojčica, došao je da je pozdravi. Zdravo, mala devojčice. Kladim se da ni ti ne možeš ovo da uradiš, Kole. Pogledaj. Jupi! Naravno da Kole ne ume da se premeće, Pajo. Pa on je krokodil. Voleo bih da znam, ali ne znam. Ja znam, a mogu i da se penjem na drveće, a mogu i da berem banane, 1, 2, 3. Vidiš, Kole, kladim se da ti to ne znaš. Ne, voleo bih da znam, ali ne znam. A ja umem i da žongliram, pogledaj. Možeš li ti to, Kole? Znaš da krokodili ne umeju da žongliraju, Pajo, zato prestani da se hvališeš. I mala devojčica je pokušala da žonglira. Ali ni ona nije dobra u tome. Ja umem da se prevrćem i da žongliram, umem i da skačem sa grane na granu, pogledaj. Kladim se da ti ovo ne znaš, Kole. Ne, voleo bih da znam, ali ne znam. A onda je jedna grančica pukla. O ne, pašću. Paja nije želeo da padne u vodu. Ne volim vodu. A definitivno nije hteo da padne sa ivice vodopada. U pomoć! Svi su bili zabrinuti. Zatim je mala devojčica otrčala da nađe bocu i rekla mu je za Pajin problem. Onda moramo učiniti nešto, zar ne? Ali šta da radimo? Čekaj da razmislim. I boca je zatvorio oči i jako razmišljao, jako. Znam. Idemo. Boca je postavio deblo preko vodopada. Tako, sada si bezbedan, Pajo. Nećeš pasti sa ivice vodopada. Ali Paja je još uvijek bio zabrinut. Ja ne znam da plivam, boco. Paja nije znao da pliva. Voleo bih da znam, ali ne znam. Ali Kole je znao. Drži se za moj rep, Pajo. I tako je Kole odvukao Paju na bezbedno. O, hvala ti, Kole. Hvala i tebi, boco. Nema na čemu. Za sve sam ja kriv jer sam se hvalisao, zar ne? Tako je, Pajo. Izvinite svi. Više se neću hvalisati. Mislim, bar ću pokušati.